Gospoda, pa neka on prešuti. Gospoda, šta je oca vam jebem? Šta je? Gospoda. Gospodar, mi nismo krivi, evo presudi. Neko od njih ukro krupu soli, Kiriđi. Ko je ukro sol? Gospodaru, ja nisam. Taman posla. Ni, ja nisam lopov. Gospodaru, ako sam ja, da Bog da mi... Gospodaru, ja ne kradem. Evo, svi moji su pošteni. Šta ćemo sad, Vuče? Ne znam, gospodaru. Ne znaš. Ja znam. Ajde, ne kaže ko je ukro, lašće će mu biti. Ako ne kaže, ja ću ga pronaći. Šta je? Niko, je li? Ajde u krug. Amiđa, namisti. Liži rame jedan drugom, s leva na desno, ajde! Ili šta? Ajde s desna na levo. Evo! Njemu je slan gunj. Molim za milost, gospodaru. Ja ti si taj što su tvoji svi pošteni, je li? A? Milost, gospodaru. Da vrati krupu. Da kancelariji plati dve krupe što se vlast morala podizati. Što se lažno kleo crkvi da da oko soli. A to što nije teo da mu bude lakšije, 25 batina vodi ga mrš. Eto tako.